Bunjin. Davni drvoredi. Objavljeno u istoimenoj zbirci, prevela je Zlata Kocić, a objavio Nolit 1991. godine. Po jesenjem nevremenoj hladnoći, jednim od većih tulskih drumova, koji je bio natopljen kišom i išaran mnogobrojnim kolotečinama, jurile su zablaćene kočije sa zadignutim krovom. Trojka osrednjih konja, čiji su repovi zbog lapavice bili podvezani, zaustavila se pred dugačkom seoskom kućom, u čijem je jednom delu bila državna poštanska stanica, a u drugom privatna gostinska soba gdje je putnik mogao da se odmori ili da prenoći, da ruča ili popije čaj. Na kočijaškom mestu sedeo je snažan seljak koji je podsjećao na nekadašnje razbojnike. Gunj mu je bio čvrsto opasan, lice ozbiljno i mrko, a brada retka i crna kao katran. U kočijama je bio stasiti starac, vojno lice, sa velikom šapkom i u surom nikolajevskom šinjelu, sa zadignutim okovratnikom od dabrovine. Obrve su mu još bile crne, ali brkovi behu beli, srasli sa sedim zalistima. Brada mu je bila izbrijana i čitava spoljašnjost je imala onu sličnost sa Aleksandrom II., koja je bila tako česta među oficirima za vreme njegove vladavine. A i pogled mu je bio upitan, strog i u isto vreme umoran. Kad se konji zaustaviše, on iskorači iz kočije nogom u vojničkoj čizmi s ravnom sarom i pridržavajući skutove šinjela rukama u rukavicama od jelenske kože, ustrča na doksad kuće. "Levo, vaše prevashodstvo!" grubo doviknu kočijaš sa sedišta i on, sagnuvši se na pragu zbog visokog rasta, uđe u trem, a zatim levo u sobu. U sobi je bilo toplo, suvo i čisto, u levom uglu nad stolom pokrivenim čistim stolnjakom od grubog platna visjela je nova, pozlaćena ikona. Kraj stola je bila dobro izribana klupa, u donjem desnom uglu belela se sveže okrečena kuhinjska peć. Kraj nje je bilo nešto nalik na sofu, pokriveno šarenim pokrovcem, kraćom stranom naslonjeno na bok peći. Kroz vratanca peći probijao se prijatan miris skuvanog kupusa, govedine i lorbera. Šči je znači već bio gotov. Putnik zbaci na klupu šinjel, pokazavši se još vitkiji, stasitiji samo u uniformi i čizmama. Potom skide rukavice i šapku i umornim pokretom blede, mršave ruke prođe kroz sedu kosu. Sedi pramenovi koji su mu padali preko slepočnica blago su se talasali. Na lepom, duguljastom licu s tamnim očima tu i tamo su se još mogli videti tragovi boginja. U sobi nije bilo nikoga i on, otškrinuvši vrata predsoblja, mrzovoljno viknu. "Ej, ima li koga ovde?" Istog trenutka u sobu uđe tamnokosa žena, također crnih obrva i također još lepa za svoje godine, nalik na postariju ciganku, sa tamnim nausnicama i maljama pri krajevima obraza, lakog hoda, ali punačka, velikih grudi ispod crvene bluze i trouglastog stomaka kao u guske, pod crnom vunenom suknjom. "Dobrodošli, vaše prevashodstvo," reče ona. "Želite li da ručate ili zapovedate da donesem samovar?" Putnik letimice pogleda njena zaobljena ramena i hitre noge u iznošenim crnim tatarskim cipelama i odgovori odsečno i nemarno. "Samovar. Jesi li ovde gazdarica
ili služiš? Gazdarica sam, vaše prevashodstvo. Sama znači gazduješ. Jeste, sama. Kako to? Mora da si udovica kad sama vodiš poslove. Nisam udovica, vaše prevashodstvo, a od nečega se mora živeti. A i volim ja da gazdujem. Tako, tako, lepo je to. I kako je kod tebe čisto, prijatno. Žena ga sve vreme posmatraše ispitivački, blago žmireći. I čistoću volim, odgovori ona. Ta odrasla sam kod gospođe, kako ne bih znala za red, Nikolaju Alekseviću. On se naglo ispravi, raširi oči i pocrvene. Nadežda, ti si, reče brzajući. Ja Nikolaju Alekseviću, odgovori ona. Bože moj, Bože moj, reče on, sedajući na klupu i gledajući u nju netremice. Ko bi se tome nadao? Koliko se godina nismo videli? Oko 35. 30, Nikolaju Alekseviću. Ja sad imam 48, a vi blizu 60, ako se ne varam. Tako nešto. Bože moj, kako je to čudno. Šta je čudno, gospodaru? Ali sve, sve, kako ne shvataš? Njegov umor i rasejanost nestaše, on ustade i stade odlučno da hoda po sobi, gledajući u pod. Onda se zaustavi i crveneći ispod sede kose, otpoče. Ništa ne znam o tebi još od onda. Kako si dospela ovamo? Zašto nisi ostala kod gospode? Gospoda su me uskoro posle onog s vama oterali. A gde si posle živela? Duga je to priča, gospodaru. Nisi se, kažeš, udavala? Ne, nisam. Ali zašto kod onakve tvoje lepote? Nisam mogla to da učinim. Kako to nisi mogla? Šta hoćeš time da kažeš? Šta tu ima da se objašnjava? Valjda se sećate koliko sam vas volela. On pocrvene do suza i namrštivši se stade opet da korača. Sve prolazi, draga moja, mrmljao je. Ljubav, mladost, sve. Sve. Banalna, obična priča. Sa godinama sve prođe. Kako je to rečeno u knjizi o Jovu? Kao voda proteklih, sećaš se. Kako je kome Bog dao Nikolaju Alekseviću? Mladost je prolazna za sve, a sa ljubavlju nije baš tako. On podiže glavu i osmehnu se bolno, zastavši. Ta nisi me mogla voleti čitavog života. Pa eto, mogla sam. Ma koliko da je vremena prolazilo, uvek sam od toga živela. Znala sam da odavno niste onaj pređašnji. Da za vas kao da ništa nije ni bilo. Ali eto. Kasno je sada da vas korim, ali ruku na srce, jako ste me bezdušno ostavili. Toliko sam puta htjela da dignem ruku na sebe samo zbog uvrede, o ostalom da i ne govorimo. Jer bilo je vreme, Nikolaju Alekseviću, kada sam ja vas zvala Nikoljenka, a vi mene, sećate se kako? I stalno ste mi izvolili čitati stihove o nekakvim tavnim drvoredima, dodade ona sa bolnim osmehom. A,
Kako si bila lepa, reče on klimajući glavom. Kako vatrena, kako divna. Kakav struk, kakve oči. Sećaš li se kako su te svi zagledali? Sećam se, gospodaru. I vi ste bili ko upisan. Ta vama sam i dala svoju lepotu, svoju vatrenost. Kako se tako nešto može zaboraviti? E, sve prođe. Sve se zaboravi. Sve prođe, ali se ne zaboravi sve. Idi, reče on, krećući se od nje i prilazeći prozoru. Idi, molim te. I izvadivši maramicu i prinevši očima, dodade brzajući. Samo da mi Bog oprosti, a ti si očigledno oprostila. Ona priđe vratima i zaustavi se. Ne, Nikolaju Aleksejeviću, nisam oprostila. Kad već spominjemo naša osjećanja, reći ću vam pravo. Nikad nisam mogla da vam oprostim. Kao što ste mi u ono vreme bili najdraži na svetu, tako je bilo i posle. Zato i ne mogu da vam oprostim. Ali čemu sada sećanja? Bilo pa prošlo. Mrtve iz groba nećeš dići. Da, čemu sećanja? Naredi da prežu konje, reče on, odmičući se od prozora, sada već sa strogim izrazom lica. Jedno ću ti reći. Nemoj samo misliti, molim te, da sam bio srećan u životu. Nisam bio. Izvini što, može biti, vređam tvoje samoljublje, ali reći ću ti otvoreno. Ženu sam voleo do ludila, a ona me prevari i napusti još uvredljivije nego ja tebe. Sina sam obožavao. Dok je rastao, kakve sve nade nisam polagao u njega. A ispao je nitkov, bezobraznik, raspikuća, bez srca, bez časti, bez savesti. Uostalom, sve je to takođe najobičnija banalna priča. Ostaj mi zdravo, draga moja. Mislim da sam i ja u tebi izgubio najdraže što sam imao u životu. Ona priđe i poljubi mu ruku, on poljubi njenu. Naredi da prežu. Kada su krenuli, on je razmišljao turobno. Da, kako je dražesna bila. Čarobne lepote. Sa stidom se seti svojih posljednjih reči i toga kako joj je poljubio ruku, da bih se odmah zatim zastideo svog stida. Zar nije istina da mi je ona pružila najlepše trenutke u životu? Na zapadu se pomolilo bledo sunce. Kočijaš je jurio kasom, neprestano izbegavajući crne kolovoze, birajući suvlje i također je o nečemu razmišljao. Najzad on progovori ozbiljnim, grubim glasom. A ona je, vaše prevashodstvo, dugo ostala kraj prozora, gledala nas kako odlazimo. Mora da je odavno izvolite poznavati. Odavno, Klime. Mnogo je pametna žena. I bogati se sve više kažu. Novac daje pod interes. To ne mora da znači. Kako da ne znači? Ko ne bi želeo da proživi bolje? Ako se daje savjesno, s merom, onda nema ničeg grđavog u tome. I kažu da je pravična, ali stroga. Ako nisi vratio na vreme, sam si kriv. Da, sam si kriv. Poteraj, molim te, brže, da ne zakasnimo na voz. Nisko sunce
milovalo je opustela polja žutim zracima. Konji su ravnomerno šljapkali po barama. Nabravši crne obrve, on je gledao kako svetlucaju potkovice i mislio. Da, sam si kriv. Da, naravno, najlepši trenuci. I ne da su najlepši, već su odista čarobni. Cvetali su crveni bokori ruža, pružali se tavni drvoredi lipa. Ali, Bože moj, šta bi bilo dalje? Šta da je nisam napustio? Kakva besmislica. Da ta ista nadežda ne drži gostionicu, nego da je moja žena, domaćica u mojoj kući u Petrogradu, majka moje dece. I, sklapajući oči, vrteo je glavom. 20. oktobar 1938. godine.